dok smo ovdje. Koje je tvoje ponašanje prema tebi? Jesi ja loše ponašao? Kako si ti ja dočekao ovdje? Kako se ponašaš sada, bre? Dočekao si zato što si se usrao. Ma daj, nemoj da sereš, bre, ja sam usrao. Ja tebe vrlo dobro znam, usrao si se. Usrao si se. Ne, si ti očekivala se ja usrem, ja se nisam usrao, tebe to boli. A na šta je najgore? Ti si očekivala se ja usrem. Ti vrlo dobro znaš. Ti si očekivala. Ti vrlo mene dobro znaš. Ti si očekivala se ja usrem, a nisam se usrao, to tebe boli. Ti mene vrlo dobro znaš. Da ja sam jedina osoba zbog koje možeš da preskočiš tu kapiju ako te ja iznerviram i ne želiš to. Ne želiš to, ti vrlo dobro znaš da sam ja jedina osoba koja može tako tebe da iznervira. Pa ja ni ne želim, ja to ne radim, ali ti kažem.